Da li je moguće? Strogi centar grada. Evo, pogledajte. Strogi centar grada. Vandalizam je reč koja se odomaćila kod nas. Kome je ovo smetalo? Hoćemo da imamo nešto lepo, da bude uredno. I evo, sve pohvale je dobio braca za ovo što je uradio. Što je obezbedio ljudima da na čist, uredan način mogu da rade svoj posao. Kome je ovo smetalo, srče na sve strane. E,